Ko zna, 10 minuta napravi bolju kuću od spužva boba u Minecraftu pobjeđuje. Tako je, ljudi moji, a danas je sa mnom tu niko drugi nego Krsko. Krsko, da li si spreman, brate moj? Gdje si, brate moj, pa kako neće biti spreman? Ja kad sam bio mali sam gledao Sunđer Boba, to je spužva boba kao lud, bukvalno. Ljudi, jeste vi gledali spužva boba, obavezno komentarište. I šta još, Krsko, ljudi moraju da urade? Ma moraju, brate, da ostave like. Tako je, ljudi moji, tako je, znači za još ovakvih epizoda ostavite like, ajmo brat bratu 5000 lajkova. Stani, prije nego što i nastavim, preko 60% vas prati moj YouTube kanal aktivno, a niste subscribe-ovani, pa šta čekate, odmah to uradite. Uglavnom, isto tako, na kraju ovog videa, dole u komentarima napišite čija je kuća bolja i taj, logično, mislim, za koga više vi izglasate, on pobjeđuje, vidite nagradu, hop, šta je nagrada, znači, gledaj ovo, Rocky, znači, en kristali, ma nema čega, nema, ima i dajmunda i svega, ma ja ću da osvojim, pa ja ću osvojim, nećeš ti, ma marš majmune jedan, šta je konj? Šta radi ovaj majmun ovde? Nije to, ovo je konj, vidi konj, pa ovo, pa kako, stani. Pre bi rekao da je Kamila nego konj. Pa stani, ljudi, šta je ovo? Mala, ajde, džika, džika. Sila s tog konju, pa šta je ovo, ba, konja Kamila, stvarno ne kontam kako ovo. Krsko, da li si spremio tajmer, brate moj? Jer ti kad kažeš da jesi, ja krećem sa gradnjom, jel može? Znači, kad ja kažem da krećem, onda krećem. Tako je, samo da ja ovdje već, ajde, možda, već krenuli, jel, jao, buraz, inače, ljudi, stvarno ne imam predstavi na što će ovo da liči, potrudit se, znači, koliko je moguće, 1, 2, 3, 4, ićemo ovamo 5, dobro, Krško, halo, 2, 3, 4, 5, dobro, jes počeo, jel? Ovo je malo teže nego što sam mislio. Pa, logično da je teže, buraz moj, znači uvijek je teže nego što se misli. Ali, bože moj, šta je tu je? Uglavnom, bitno je da ja sad imam ovdje sredinu, to je to. Ovdje sredina, bravo, tu će da dođu vrata. Ljudi moji, idemo uvijek, znači, 3, 4, okej. Aj, prvo ćemo po 3 bloka. Sunđer Boba kad sam bio mali. Koliko si gledao? Svaki dan, ono ujutru kad ustanem na B92. Ja sam gledao na RTS-u, brate moj. Na RTS-u su... Da, ne znam, ne odim moj, znači, vjerovatno, mislim, braćo moja, znači, evo vidite i sam šta je i kako je, pišite mi dole u komentarima da li još uvijek gledate spužva boba možda. Znači, ja iskreno ne znam da li uopšte Krško ima epizoda, ono, da su ljudi snimali. To ste normalan buraz, ja i dalje gledam Sunđer Boba. Još gledaš, jel? Pa i ja gledam, pa vidiš da gradimo kuću, bolam, pa znači, tebi malo olakšana situacija, budim iskren. Pa malo čak i jeste, biće ovo previsoko, biće previsoko, ali šta ću ja? Uj, Krsko, ko tebe kako izgleda, brate moj? I ko tebe je nešto veliko? Ne, šta bi ti rekao, znači ja gradim... Halo, ali ko tebe je žut ananas? A ko tebe naranđas? Ko me je naranđas, znači male, ne znam i ja šta bi ti rekao. Ko je bliži i ko je... Pa i tu je neki miks svakako. Izmeć, bukvalno. A, miks. Miks, tako da, ljudi moji, idemo. Znači, koliko nam je vremena ostalo, brate? 8, 9. Znači, ja sad ovo moram izračunat, bura, sve da vidim da li je kako treba ili nije kako treba, jer u suprotnom bit će veliki problema. Najgori je ovi zidove, brate, iskreno. Znači, zidove kad završi, joj, ima i krov. Ti si krenuo u trougao, u to, bože, trougao. Da. Nije, ovo je više kao krug, znaš. Ovo je više kao krug, a sad ću tek da malo još radim. Sad da vidim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 blokova. Dosta ljudi, ja i više ne povećavao kad mi ne znam šta bilo. E sad, znači, idemo ovako. Dosta baburaz, pa ja sam lud. Znači, ja sam lud, trebaju mi orange. E, treba mi stairs neki. Orange, nemoj orange. Šuti budalo, šta pričaš ti? I jao, ne može ovaj stairs. Krško, treba mi, znači, neki naranđa stairs, jel može ovaj? Ima akacija. Pa ne može ni akacija, brate moj. Stan da vidim, orange, nema od terakote. Nema, ali dobro, bože moj, ne veze, ljudi, ićemo na ovaj fazon. Znači, na ovaj fazon idemo i sad ovo isto ćemo ovdje da kopiramo. Ajde. Bosti pomozi kako ovo izgleda. Šta je, brate? Šta je reći? Pa ne znam šta bi rekao, sve nešto čudno mi deluje. Jel čudno? Pa kako bolo, pa što ne izgleda, čovječe, nemoj to. Čekaj, sad ću ja to namestiti. Nemoj to, ajde, ovdje ćemo ovo ovako, ljudi moji, samo da pastujemo. Znači, hop, da vidimo jel valja, jel ne valja, jel isto, pa ajde, rećemo da je isto. Sad ću da uzmem. Treba mi, brate moj, čekaj, treba mi andesite.
Underside mi treba, ali treba mi polish. Znači, idemo ovako. Odlično, znači sad bi trebalo tu prozor, ljudi moji, da dođu. Joj, krško, brate moj, našta li će ovo da liči? Buraz, ništa mi ne govori. Jao, brate moj. Ti nema pojma. Jao, buraz, znači, ovo tek nema pojma, vjeruj ti meni. Okej, tu je jedan prozor. Jedan je malo viši prozor, drugi je malo niži, jel tako? Ono, kod spužba boba. Znaš kako, jeste, ali znaš kako kod mene, pošto ananas nije baš ono simetričan, kod mene će biti dobro. Kriv, znači kod je pao sa drveta sad. Čuj, kod je pao sa drveta, kako to ba? Ti bože impeš, one. Šta je, brate? 4 minute je prošlo. Šta ba, već 4 minute prošlo? Neće 4 minute. Brate moj, nema teoretske šanse da će ovo završiti. Mislim, ja volio, ali daj bože. Krsko znači, nije rekao. Čekaj, čekaj, op, ovako, ovako, ne valja ljudi. A, ovako bi trebalo zapravo, okej. Okay. Hop, tu su prozori, treba mi trapdoor. Znači još 6 minuta imam. I jao, vidiš, zeznuo sam se. Eee, jao, šuti, veliki problemi, moj brate. Veliki. Što si uradio? Ma ništa, sve u redu, petak i u subotu. Molim. U subotu? Molim, ja. Dobro, malo odlično. Sad i poludeli. Ma, gdje nećemo polud, brate, moj trapdoor. E sad ova ide, znači tu jedan trapdoor, tu drugi trapdoor, da vidimo da li je ovo jednako, rećemo da jest i da nije, baš me briga. I sad je vrijeme za krov. Joj, brate, moram u brza krsko. Ja da imam više vremena, znaš kako mogu napraviti kućicu, iskreno. E, pa, zato je challenge, buraz. Pa, to je to, znači, pošto je challenge, ljudi. Zato je challenge. Nema laž, nema prevari, ajmo ovako, idemo u krug, pa ćemo malo tu kasnije da sredimo. Ništa se vi ne skirajte, hop, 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 dobar, odličan, ma šta dobar, odličan, super. Ovdje, vidiš, znači, tu ćemo ovako da stavimo kao po jednu rupu. Kod tebe ima kuća interijer? Ma, eto, sad sam baš teo te pitan, ne znam što ti rekao. Pa ne znam, ja s obzirom na vrijeme, brate moj, znači treba ono baš dosta vremena. I treba mi, stan green, možda da uzmem ovoj green terakota. Stan green wool. Jo, ljudi moji, ovo mi je najveći problem oko ovih blokova, brate moj. I jo, ne može ovaj blok nikako. Stan green, znači wool i ovo ćemo da kombinujemo. To je to, ljudi. Jao, bož ti meni pomozi ako ovo valja buraz? Bilo prema. Što? Ne znam šta bi ti rekao. Šta je reć? Ma, buraz, ne znam, napolje kako da napravim dobro, a tek unutra ti ne govori. Ma, ništa mi ne govori, znači, buraz, ja ću probati ovo nešto da uskombinujem. Sad našta li će da liči, pravim sad onaj veliki list gore od ananas. Znaš ono, dobro, to nemoj zaborav, budalo. Bravo, dobro. Joj, kući, kod tebe vidim, već odavde, bolje da ne vidim. Ovo što sam vidio, ovo je katastrofično, što... Ja mislio, kod mene ne valja. Ja, pa ne, znaš ako, kod mene da se tešiš. Da, dobro, pazi, i to je nešto, vrate, tako da lagano samo... Hop, ovo ćemo da podignemo, ovo idemo tu. Okej, stan, trebao bi, znači, zapravo i ovdje jedan blok u sred da stavim. Ovaj drugi, i ovo gdje ću sad s ovim ljudi, znači ovo bi sve trebalo nekako ovako kao da se malo stopi. Okej, pa pazi, s prednje strane ne izgleda loše, ljudi, stvarno. I evo, moram ovam ovo da uradim. Evo, kako me zanima šta si uradio. Ma buraz, vičer stvarno ne izgleda loše, iznenadio sam sam sebe. Koliko imamo vremena još? Ima još 3 minuta. 3 minuta, dobro, može stić možda, a možda i ne može, ja. A možda je malo manje, može, dobro, vidjet ćemo kako ide. Sve zavisi, brate moj, hop, ovo ćemo ovako, ljudi moji, brzinu svjetlosti, šta je tu je, moramo ljudi požurit, bože moj, ovdje ćemo ovako, odlično, u stvari nije odlično, samo sekund. Super odlično, buraz, jel ima ono i dimljak, ima i dimljak, čovječe, buraz, što se dimljaka tiče, ne znam šta bi te rekao. Ovdje moram, pa polako, vidit ćemo što se dimljaka tiče, da mi je da sredim malo ove druge neke stvari. E sad, ananas logično ima neku teksturu i ja mislim da mi je najbolje ovako da uradim sa ovim čudima malo ljudi. Znači da dodam ovako random, ono što se kaže, na nekim dijelovima, ne svugdje. I da li ima, od spužba boba kuća, ovaj prozor sa strane, ima sigurno. Ne mogu sada sjetiti, mozak mi zablokirao. Ja mislim da ima, ima, jel da ima. Moguće, lako moguće, ali o tom potom. Treba mi lišće, leaves, okej. Lišće ćemo ovamo sa strane da postavimo. Dobar. Znači ovaj rad, ljudi, idemo sa lišćem. Braćo, malo lišće ukrasi ovo, razumijete, znači popuni. Brate moj, zeznut. Šta je ba zeznut?
A ne znam kako interijer da napravim. Ništa što, bravo, djaba interijer ima. Jao, brale. Jao, ljudi moji, što je najgore, ba nikom ne vjeruje. Dobro. Najgore, ba nikom mi ne vjeruje, dobro. Lišće sam tu dodao, malo ljudi okolo kao taj neki fazončić da vidimo. Bomba izgleda iskreno. Doors, ne tvoje, već moje. Okej, koja vrata da stavim? Možda su mi ova najbolja, samo sekund, da vidimo. Pa eto. Koja vrata stavlja, pa znaš koja se vrata idu gore, pa, kod sunđer boga. Koja, nemam pojma. Pa metalna buraz moj. Jel da je metalna? Pa ja. Ma jaba, dobro si ti. Iron door, tu je to, odi vamo. Pop, postavi, taman mogu, evo ga, ima tu button ovaj. Odlično, s buttonom ovdje. I sad što se tiče unutra, joj, kako je kod njeg, ja mislim da je nešto šareno. Šta je, brate? Minuta je ostala, da znaš. Minuta, jel? Da, da. Ma buraz, slušaj što se poda tiče, manje i više i crafting table. Ide, napravit ćemo ovako, napravit ćemo kao neku foteljicu, ljudi. Samo sekund, slep, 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 slep. Jo, dok ja nađem slep, god nam treba. Pa, trebala bi da bude i foteljica, krško je. Sad, našta li će ovu da liči, ja pogledam, ima, jel de? Ima kod njega foteljica. Dobar, moram ovo osvijetlit. Kako se zove? Lantern. Čuj, kako se zove lantern? Fence. Kako se zove lantern? Fence, oho. Dobar, tu ćemo jedan lantern, ovdje ćemo drugi. Dobro, pazi, iskreno kako nemam vremena, odlično je ovo. I mogu bi još da uradim krsko ovdje, znači dimnjak neki, brzinski. Brzinski, ljudi moji, ako me razumijete. 5 sekundi što ne ostalo. Nemoj lagat, molim te. 5. Nemoj lagat. Halo. 2, 1, gotovo, gotovo. Jel gotovo? Gotovo. Izvini, ja sam morao sam dodati još po jedan blok ovamo, et, to je to. Da vidimo, pa pazi, evo dimljak, da sam završio, bilo bomba. Slušaj krško, 10 sekundi i fore još. Slobodno. Brate, evo ja sam morao dodat koji blok. Izvin, molim te. Ajde, ne vezi, dođi vam prvo da vidiš kod mene kuću. Boga mi šone. Pa tu si već, a? Došao ja već. Vidi, trebao je dimljak malo veći da ide. Znači, trebao je dimljak malo veći da ide. Čak sam i dodao par blokova, začitovo sam što se tog tiče. Što se tiče ovako, pazi. Pa, a gore još ovako. Ja još kao gore da ide iznad. Okej. A što se tiče prednje strane, stvarno iznenadio sam sam sebe, brat. Boga mi buraz, dobar si, dobar. Gledaj unutra. Ajde, ući. To je što sam stigao, brat. Šta sam, foteljcu. Jel da je na taj fazon foteljca ona? Jesi, na taj fazon. To. I nisam, slušaj, fali mi TV, fali mi pod, fali mi sprat gore, ovo ono. Svašta mi ovdje fali, ali dobro, bože moj, s obzirom na vrijeme koje sam ja imao. Obzirom na vrijeme si ekstra uradio. Znači, bomba izgleda, ljudi. Ekstra izgleda. Dobro izgleda. Okej, ajmo sad kod krška, inače, dole u komentarima napišite ocjenu. Tako je, znači, nemojte zaboraviti, obavezno napišite, a da vidimo... Šta je ovo krško? Dođu vam, ajde. A tu su ti vrata. Tu su mi vrata, da, malo smo suprotno radili. Pa što bila suprotno, trebao su tamo vrata, čovječ. Ne vezi, dobro, izvini ja. Pa pazi, ovako s ove strane, brate, iskreno ne izgleda loše. Znači, dobro je, nazad si malo zezno, iskreno. A nemoj gledat nazad, šta sad, to je ananas je izdeformiso. Pa dobro, malo nadošu ananas. Nisam stigao nazad. Okej, da vi, uuu, zato što se unutra tiče, bomba. Aha, dobro, sam ima krevet i ovu. Pazi, opet ti si sprat napravio, brate. Pa da, potrudio sam za spratu. Da. Tu sam fotelju stigao dobro. A nema ni kod tebe televizora, šta me prozivaš međete? Ma, pa dobro, nema ni kod tebe, tako da pa tu smo. Pa tu smo. Ništa ljudi, ovo je prednja strana krškove kuće, malo izdeformisan ananas, ali to tako treba, a ovo je kod mene. Znači, ne znam, brate, iskreno, dobro smo ju radili, čovječ. Super, ništa ocijente, znači i njegovu i moju kuću sad odma, ništa nas ne interesuje. Ništa, braćo, ovdje ćemo sada stanemo, posjetite krsko kanal, link je u opisu ovog videa, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj!